Procedura za vraćanje vojnog roka uskoro bi trebalo da bude završena. Hoće li generacija Z moći da izdrži 2,5 meseca u kasarni u vojničkim uslovima, bez mobilnih telefona, tableta i bez roditelja? Šta će ih vojska naučiti i da li će služeći je očvrsnuti? O ovoj temi govorim sa glumcem i ocem šestoro dece Slobodanom Ćustićem i bivšim vojnikom Stefanom Bogdanovićem. Dobar dan. Dobar dan. I hvala vam dobar što ste naši dece. Gosti. Šestoro dece? Da. Tako sam rekao, šestoro dece, četiri sina. Pet sinova i jedna čerka. Pet sinova i jedna čerka? Da. Onda se izvinjava. Ništa. E sad, onda prvo vi, gospodine Ćustiću, da prokomentarišete ovu vest. Znači šta, vest je u redu. Međutim, već sam video negde na društvenim mrežama neki mladi ljudi koji jednostavno čim progovori prvu rečenicu, odmah se vidi kakvu on poruku pokušava da pošalje i dakle da demorališe svoje vršnjake i tako dalje. Nekom tvrdnjom kao ja sad da uzimam pušku, koga da branim ovo ono, ja ću pre da se pokupim i da odem. Pa nije stvar u tome. Recimo, možda je glavni problem, trebalo bi rešiti zašto je uopšte ukinut taj, dakle, motiv zašto je ukinut. Ukinut je, to je bilo naređenje sa zapada, da se ponište svi patriotski odnosi prema svojoj otadžbini, prema Srbiji i da se tu najviše pažnje obrati na mlade. I evo sad, to su ti rezultati. Međutim, kao vi pitate da li će moći da odu u kasarne na ta 2,5 meseca, kasarni nema. Sve je zatvoreno. Šutanovac je ukinuo obavezni vojni rok, koji ni tada nije bio obavezan, nego je bio ono negde na dobrovoljnoj bazi. Onda je isto po naređenju sa zapada istopio hiljade tenkova i oružje i tako dalje. I potpuno je uništio vojsku Srbije. Sada, kako se situacija razvija u regionu i šire, svaka iole ozbiljna država mora da ima svoju vojsku. Vojska ne može biti profesionalna, jer profesionalac kad ne primi platu, on će da ostavi pušku tamo i neće da čuva. Što bi on čuvao nešto i tako dalje i u distribuciji kad ne prime platu, oni štrajkuju. Dakle, vojnik ne može, plaćeni vojnik, profesionalac, da bude, da ima odnos prema tuđoj otadžbini, jer to nije više njegova otadžbina, to je njegovo radno mesto. Dakle, ja sam za to da se taj, jedino što je problematično, ta 2,5 meseca. Šta će sa 2,5 meseca da uradi? Vi ste za duži rok. Treba, to je pola godine. Kad je skraćen vojni rok, ja sam služio 15 meseci i moj otac je služio mnogo duže i tako dalje, tako dalje. I mi smo tada spadali u 5 najjačih vojski u Evropi. Tada. Sad ne smemo da mrdnemo van Beograda, jer ko zna šta nas čeka tamo u Šumadi ili tako dalje. Dakle, treba uvesti vojni rok, ali prvo treba mladima objasniti zašto. Šta bi bilo da su takav odnos prema domovini, prema Srbiji, imali Solunci? Nas ne bi bilo. Ne bismo postojali. Ovo bi bila, ne znam šta bi bilo. Ali trebalo bi da su mladi svesni toga. Pa da, ali ako znaju svoju istoriju, to moraju da imaju negdje malo. Oni imaju izbor da li hoće da znaju istoriju ili ne. A moramo znati istoriju, moramo znati korene da bismo mogli videti svoje grane koje idu gore negde. Dakle, i na tim granama plodovi i tako dalje. Dakle, moramo te mlade ljude, a ja sam siguran da samo ta mladost spašava ovu državu, spašava Srbiju, daje neku šansu u budućnosti i tako dalje. Znači, to je trenutno jedina nada. Ali, dakle, nije samo stvar poslati tog mladog čovjeka negde u neku kasarnu koja ne postoji, verovatno će i smestiti u hotele, pošto su kasarne izdate kao poslovni prostor i tako dalje. Sve je ta Demokratska stranka odradila. Dobro, ali brzo to sve, ja mislim da može da se sredi. Ako ima volje, to sve može da se... Pa može kod nas brzo sve da se sredi, nažalost. Sve. Ali kasarne, na to mislim da se... Kasarne, pa da. Da se osposobe za vojnike. Vatri molera da odu da okreće i tako uvede stroj. Pa nije valjda toliko loše stanje. Moramo i malo istraživati. Jeste, jeste. Kada ste zadnji put bili u nekoj kasarni? Jeste li prolazili? Prolazio sam recimo u Paraćinu, u Nišu. Nema. U Aleksincu.
Nema, to je džungla. Mislim, lepo izgleda kao džungla, ali onda je trebalo napisati nacionalni park i tu pustiti neko zverinje da živi i tako dalje. Ne, to je zaraslo, to je... Evo, u Batajnici. Evo, kad se prođe pored Batajnice, sa desne strane, dakle, prema Novoj Pazovi, vidi se, ja sam tamo... Ali u Šapcu, ja mislim da nije zaraslo. Ja sam skoro prolazila pored te kasarne. Ne znam, nisam bio u prilici da prođe skoro i rano. Nisam tu, ne mogu da kažem, ali evo, dakle, Batajnička kasarna koja je bila jedna od najžešćih u onoj ogromnoj državi. Dakle, ja sam tu dolazio kao dete, imao sam 5 godina. Dovodila me majka Kudujaka koji je tu služio vojsku. Pamtim po tome kako tu. To nije moglo da se uđe. Nisi smeo da prikočiš pored kasarne kad prolaziš. Kako? To. Toliko je bilo vođeno računa o bezbednosti vojske, a time i same države. Dakle, sad su te zgrade koje su bile spavaonice vojnicima, to su sad poslovni prostori, video se. Sve je izdato. A sad to je vezano ugovorom i ja čisto sumnjam da bi ovi... Dobro, ne vjerujem da je baš toliko loša situacija. Evo, prema što čujemo vas, gospodin Bogdanović, pitamo i naše gledalce, hoće li nove generacije, da kažemo generacija Z, o kojoj se često priča, moći da izdrži vojni rok od 75 dana? E sad, to pitam i vas. Šta je najteže? Sad mnogi kažu kako ćemo bez telefona, bez tableta, bez komunikacije, bez komu... Pa sve zavisi možda od osobe do osobe. Sad mi možemo da stavljamo neke floskule, da pričamo o svemu i svačemu. To je opet do čoveka, znate. Što je rekao glumac, bitan je taj nacionalni ponos, patriotizam i ostalo koje se možda negde izgubio. Ako nas to dovoljno jako vodi, možda će sve ostalo biti dosta lakše generalno da se podnese. Ali nije to toliko strašno. Mi smo generacija koja je imala telefone, ja sam imao telefon u kasarni, nisu bili sad ovako moderni, ali smo mogli da ih koristimo i ostalo. Tako da ne verujem da bi bio neki preveliki problem. Vi ste se, gospodin Bogdanović, dobrovoljno javili na služenje vojnog roka. Jes. Zašto? Šta vas je navelo da to uradite? Pa sad iskreno da vam kažem, ja mislim da sam želja za nečim novim, drugačijim. A generalno slušao sam te priče, otac, deda, svi oko mene su generalno služili taj vojni rok. Pa sam rekao, ajde da probam i ja. I tako sam završio. Odlazak u vojsku bio je deo naše tradicije, setimo se onih ispraćaja, kako je to sve bilo i propraćeno i slavlja. Pa i to je bilo lepo. Pa da, to je bio odnos prema domovine. Opet ja to kažem, dakle, ide mi sin u vojsku. Bitna, velika stvar. Da, moj Nikola, to mi je prvi najstariji sin, kad je odlazio u vojsku, ja sam se tog dana onako čekao, ode moj sin u Podgoricu. To je bilo vreme kada su tamo počela neka previranja i tako dalje. I nije mi baš bilo onako svejedno. I već sam tamo kao alarmirao neke poznanike i tako dalje. Ako se slučajno desi, idite tamo, on je tu, onda je prebačen ovamo. Nije to nikakav, nisam ja to sredio, nego jednostavno državni vrh Republike Srbije odlučio da odatle povuče naše, da se ne bi desilo kao i one 1991. godine da budu ubijana deca i tako dalje. Mislim, hvala Bogu, nije došlo do toga, ali ja sam... proslavio sam sa mojim Nikolom taj odlazak i tad je on prvi put seo na avion. Rekao, te ćeš sine da ideš autobusom tamo ili vozom da putuješ danima, zakasnit ćeš na prijem. Tako da sam ja njega smestio u avion i onda sam onako bio pored aerodroma, ono, izašao i gledao i čekao, evo, ode taj avion. Koliko sam bio srećan, toliko sam bio onako i malo i potrešen, ali više sreće. Ja kad sam odlazio u vojsku, imao sam par drugara, mislim, jednostavno takva je bila situacija. I svi su se radovali. I ja sam se radovao. Šta sad? Idem tamo, znam da će... Idem na neko mesto gde će neko da vodi računa o svim mojim realnim potrebama, ne o mojim željama. Jedno je želja, a jedno je zaista potreba. Biti vojnik, to je jedan način razmišljanja, to je jedan asketizam, to je jednostavno spremnost i psihofizička. Znači, dobro je, dobro je. Dakle, to je jedna vrsta edukacije koja se dobija besplatno. Kao, sad idem ja tamo da služim i dobiješ neku platu. Mi smo imali platu da možemo da kupimo sapuna, 2-3 sapuna, brijač i tako dalje. Da bar to ne moraju da nam šalju. Meni je to bilo
mlad čovjek, ali ja sam imao 18 godina kad sam otišao u vojsku. Da. A koliko i u kojoj meri vojska promeni čovjeka? To ćete i vi, gospodine Ćusiću, koliko vam je to možda i kasnije pomoglo i u glumačkoj karijeri, neke situacije iz vojske? Pa ne znam, negdje moj neki utisak jeste da vas spremi na život, a ne sad onako tradicionalno što pričam, ali naprimjer naučite da funkcionišete pa čak u nekim korporacijama i ostalo, jer imate hijerarhiju, strukturu, znači ne mora da znači ako sam ja bolji, jači, pametniji. Naučite da poštujete autoritete. Mi često govorimo sada da nedostaje to poštovanje autoriteta, da su izgubili autoriteti nastavnika. Da, čujemo da deca biju nastavnike stolicama, svašta se nešto dešava, ali generalno vojska kao vojska je baš dobra za to. Nauči nas da funkcionišemo i negde budemo svesni da moramo da se oslonimo i na tim, a i na sami sebe. Znači imate zadatke koje trebate da izvršite i od vas zavisi. Znate, ne možete, neće mama, tata doći da vam pospremi krevet ili da vas obuče i ostalo. Negde morate sami da preuzmete i neku odgovornost i inicijativu. Kako je izgledao vaš vojnički dan? Uf, pa sad zavisi. Negde početak je bio dosta onako intenzivniji. Znači to kad se dođe, to su i fizičke aktivnosti, i spremanje prostorija i dvorišta, i vežbanje strojevog koraka, i pa generalno upoznavanje sa vojskom, ajde da kažemo tako. I to je možda negdje bilo intenzivno i to su dani brzo prolazili, znate. Ali opet i pauze i druženja. Kažem, to svi pričaju, to je kao neka floskula. Bukvalno da vam pukne guma bilo gde u Srbiji, vi znate nekog, imate nekog ratnog ili vojnog drugara, što bi rekli, i uvijek možete nekog da se pozovete, da popijete kafu barem s nekim. To su te neke dobre stvari iz vojske, možda više nego to što, eto, kao, spremili su vas za život. Ne, upoznali ste dosta ljudi, videli ste neke drugačije načine razmišljanja i ostalo. I to je, mislim, možda meni neki najveći utisak. A je li bilo dana kada ste možda razmišljali šta mi je ovo trebalo, zašto sam se prijavio? Kod mene u mojoj situaciji to stvarno nije bilo. Ja sam čak bio zadovoljan i hranom i ostalo. Mala anegdota, to sam prvi put vidio u vojsci, su nam služili sladak kupus sa nekim testeninom kao mlinci ili makarone neki. To sam prvi put tad video i to mi se apsolutno nije svidjelo. Iskreno da vam kažem. A dobro. Evo, predlog za recept ako neko još nije odlučio šta će kuvati. Dobro, ovo kako to? To jeste. Ja sam, dakle, imao sam 18 godina kad sam otišao u vojsku. Meni je sve to bilo onako kao film. Kao, pošto ste pitali šta mi to posle u životu predstavljalo i u glumi i tako dalje. Što se tiče glume, nikad nisam imao dublera. Je bio jedan film u kome sam leteo u vazduh zajedno sa kaskaderima. Ja kažem, što bi sad neko umjesto mene to? Ja sam dobio honorar, znači to hoću da vidim. I kažu da sam bolje odletao nego kaskaderi. Ali sam, u vojsci sam doživeo mnogo lepe i mnogo strašne stvari. Mislim, nije to pravilo kod svih. Recimo, služio sam tamo u Dugom Selu kod Zagreba i u to vreme sam bio trubač kada je bio sudar dva aviona iznad Vrbovca. Dolazi meni dežurni, kaže, sviraj uzbunu. Koju uzbunu? Pa, mobilizaciju. Mislim, mobilizacija, to je ozbiljna stvar. To nije stvar vežbe. Znači, zna se kad je vežba i tako dalje. Ne, ja sam to odsvirao i onda pitao šta se desilo. Onda smo mi išli da skupljamo leševe. Dakle, tri dana smo mi po bjelovarskim šumama. Dva meseca posle toga. Meni je ostao u nosu taj zadah ljudskog tela. Pa mi je puklo slepo crevo tamo. U vojci? Da, bio sam već i klinički mrtav i tako dalje. Svašta mi se događalo, ali i mnogo lepe stvari. Ja sam recimo naučio šestoricu šiptara, neću da kažem Albanci, jer naši tamo na Kosovu su šiptari, nisu Albanci. Ja sam ih naučio da čitaju. Nisu znali da čitaju. Onda stigne pismo i kao, oni su volili Bosance najviše. Kao, Bosanac, hoćeš voću, da ti pročitam, pa da čitam tvoje pismo. Rekao, daj, nemoj. Ali ja ne znam da čitam. I onda ja njemu pročitam pismo koje je također neki komšija pisao njemu odande, tata je govorio. I ja posle trećeg pismo rekao, aj vas šestorica ovdje. Danas učimo slovo A. B, V. Posle mjesec dana oni su čitali i pisali. Ja sam bio presrećan. Dakle, to su neki lepi. Onda tu se stvori jedan kolegijalizam, jedan lep odnos prema drugu. Dakle, svi ti u tom trenutku odjednom dobiješ mnogo drugova.
Ali se taj odnos razvija. To su bili službeni drugovi da bi se na kraju, posle 20 i 30 godina, videlo da to i nisu bili samo drugovi službeni, nego i privatno. I, recimo, ja sad kad se vidim sa par mojih drugara, to je... U kontaktu ste ostali sa prijateljima? Da, pa naravno. To je već maltene bratski odnos. Dakle, vojska ima specifičnu moć. Kada je hrana u vojsci u pitanju, odlično. Evo, ispričao nam je gospodin Bogdanović ovu anegdotu sa slatkim kupusom. To je nešto zanimljivo. I testeninama. Da, od vas nije bilo takve hrane u vojsci? Ne. Nije bilo kupusa, bio je kupus sa rebarcima, ali je bio, sve je bilo ukusno, ali ja sam najviše volio pasulje. Onda kad dođe pasulje, 3-4 porcije, to se znalo, ja sedem i ovaj kunu samo donosi i ja jedem. Dakle, mislim, sve je bilo u redu. Jedino sam imao problem sa obućom jer nosim 46. I onda kad je uzbuna, svi zgrabe moje čizme. Ja zgrabim tuđe i pod mišku izađem na pistu. Šta je Ćustiću? Male su mi. Pa dobro. Da. Bar kolegu i druga nisu žuljale vaše. Da. Svi mi koji smo tad, ja sam 76. služio vojsku, svi mi koji smo tad služili vojsku, bili smo spremni kao zapeta puška, samo da nam neko jave. Neko na... Pa mi bi pojeli sve kao skakavce. Znači, takav je bio odnos prema sebi. Dakle, to nije odnos samo prema... Prema državi. Ja znam ko sam i ja znam zašto sam tu i pored mene ne može niko da prođe. Pa to je i najvažnije, da u vojsci bude taj visok moral i nacionalni duh, patriotizam. Gospodine Bogdanoviću, kako da zaključimo sad ovu priču? Koja je poruka mladima iz vašeg ugla, pre nego što pročitamo i rezultate glasova? Po meni trebalo bi da se okušaju, znači ako dođe do toga da stvarno zaživi to kao odsluženje vojnog roka, trebalo bi se svako da odvoji vreme za tako nešto. Prvo što će, ajde, ovo što smo navijeli, neke lepe stvari i druženja i ostalo, kaže, odužit će se državi. Ne odužuje se on ništa državi. Jednostavno, odužuje se sebi, možda i svojim precima, ajde, možemo tako reći. Znači, to je nešto časno i dosta pošteno. A negde ja u ovom modernom vremenu, ja mislim da je to čast i moral i poštenje negde malo izgubljeno. Pa da, vreme je da se i to vrati u modus. Da ga vratimo preko ovoga, što da ne. Tako je. Evo rezultata glasanja. Mi smo pitali naše gledalce hoće li nove generacije moći da izdrže vojni rok. I da, je reklo 66% gledalaca, 34% je reklo ne. Pa ne znam ko su oni, ali sam siguran da je obrnuto. Da je to obrnuto. Više njih. Dakle, ali u ovo doba ti mladi koji bi trebalo da idu u vojsku, oni ili spavaju ili su na fakultetu. Ovo njihovi roditelji pišu. Pa, ili možda ova grupacija koja je budna u ovo vreme, ona bi išla. Da. Dakle, i ja bih samo sada recimo skrenuo pažnju svima koji se to tiče. Dakle, mladi koji bi trebalo sad da odu na odsluženje, na obučavanje. Tamo će ih obučiti da mogu da odbrane svoju porodicu, svoju kuću i tako dalje. Dakle, da taj poziv i to reaktiviranje vojnog roka ne gledaju kroz Vučića ili kroz neku stranku i tako dalje. To nema više veze. To je daleko iznad bilo koje partije, daleko iznad bilo kog političara. Dakle, to je jedan sad lični odnos prema državi, prema zemlji u kojoj živi, u kojoj treba da žive i njegova deca i tako dalje. Dakle, potpuno lični odnos. Nemojte to gledati kao odnos prema onome koje je sad potegao to pitanje. Nema veze sa Vučićem, sa Vulinom, sa Gašićem i tako dalje. Ne, ovo ima veze samo sa vama. Jasno, i neka to bude poruka. Hvala vam, gospodine Ćustiću, hvala i vama, gospodine Bogdanoviću, na ovoj priči.